da čujemo povredu Poslovnika. Samo polako, da čujemo u čemu se sastoji povreda Poslovnika. Primere, ako imate nešto da kažete, slušam, kažete. Predsedavajući, povređen je član 106 Poslovnika u kome stoji da onaj koji govori ili ti govornik može govori samo o tački dnevnog reda. Malo pre gospodin Balint Pastor se bavi pitanjem koji juče bio ovde na sednici, koja nije održana zbog nedostatka kvoruma. Ja ne znam, gospodine Balint Pastor, odakle vama ideja da ste vi taj koji ćete se baviti ko je bio, ko nije bio. Niste vi taj. Vi ste sad ušli u repliku. Nemojte, nisam ušao u repliku, samo polako. Dakle, nije gospodin, vama se obraćam, predsedavajući. Vi ste prekršili Poslovnik. Znači, dakle, niko ovde prisutni, ani gospodin Pastor, nije taj koji će da postavlja pitanje ko je ovde juče bio, ko nije bio. A gde ste vi, a gde je bio gospodin Balint Pastor juče? Što on nije došao na sednicu? Ne znam da li ste slušali, govorio i o tome. Balint Pastor juče na sednici. Gde ste vi juče ovde? Ko mi je rekao da ne uđete ovde? Šta me gledate? Ko ste vi da prozivate ovde ljude ko je bio, ko nije bio? Bavite se vi svojim poslovima. Šta vi zamišljate ovde? Da ćete vi da prozivate ljude ko je bio, ko nije bio? Ja vas pitam, gde ste vi bili? Dobro. Ovo je bilo potpuno očigledno da nikakve veze nema sa povredom Poslovnika. Javili ste se da biste prvo komentarisali izlaganje Balinta Pastora, a onda da se i direktno obraćate njemu i što vičete sad sa mesta ponovo? Koji put danas? Što vičete sa mesta? Ajde, prekinite to da radite više. Ja ne znam do kojih granica ja moram svaki put i da vam ukazujem i da vas obaveštavam i da vas pozivam da se zamislite nad tim šta je sledeće. I opet vičete. Jovanoviću. Hoćete prestati da vičete sa mesta? Nemojte da vičete uopšte. Nije pitanje sa kog mesta vičete. Treba da ne vičete uopšte, Jovanoviću. Toliko razumete? Ne. Ništa više. Dakle, što se tiče ovoga što ste malo pre uradili, to je zloupotreba prava na ukazivanje Poslovnika i to ćemo takođe da knjižimo kao vreme vaše poslaničke grupe. Kao što smo radili svima drugima. Molim? Ništa vas ne razumem. Mora čistije da se govori. Ne. Ništa vas ne čujem, Jovanoviću. Prvo, zato što ne govorite dovoljno razgovetno u ovom trenutku. Drugo, zbog buke koju ste napravili. I kao što vidite, i ostali oko vas reaguju na vaše ponašanje. Šta, idete u vinariju? Divno što ste to podelili sa nama. Dobro. Pošto ja sad više ne znam, jednom sam, čini mi se, od početka ovog saziva stigao do mere oduzimanja reči. Ili dva puta. I sad ja više ne znam, pitaće me ti ljudi koji su stigli do te mere, a zašto tolerišemo vama ovako ponašanje? I šta ja da im kažem? Šta da im kažem, Jovanoviću? Da ste odlučili da ćete da se ponašate kako treba i da će s vama biti sve u redu, ali prvo da odete u vinariju, to da im kažem. Neverovatni ste. Dobro, dakle, pravo na povredu Poslovnika da, osnova za repliku nema. Slušam dalje Poslovnik. Gospodine predsedavajući, povredili ste Poslovnik, član 107 stav 2, na sednici Narodne skupštine nije dozvoljeno neposredno obraćanje narodnog poslanika drugom narodnom poslaniku. Mi smo ovde imali situaciju da je
narodni poslanik ne samo da se direktno obraćao svom kolegi narodnom poslaniku, već je vikao. Tu se je moglo osetiti i neka doza pretnje i sve to danas u trenutku kada govorimo o borbi protiv nasilja. Još jedna stvar je tu jako bitna. Ja bih želeo, gospodine predsedavajući, da vas zamolim da utvrdite i gde je mesto i gde sedi dotični narodni poslanik, jer se očigledno u prethodna dva dana pogubio. Ja zaista s vremena na vreme pogledam i svaki put vidim narodnog poslanika na drugom mestu da sedi. Juče je sedeo na mestu poslanika Jovanova, danas je sedeo na nekoliko mesta. Ja mislim da je osnovni red da se ispoštuje dogovor koji smo napravili na samom početku ovog saziva Narodne skupštine. Hvala. Ne tražim da se glasa. Razumem da ne treba da glasamo i hvala na tome. Šta da vam kažem, za Aleksandra Jovanovića i ovaj saziv i počeo tim kontraverznim pitanjem gde on sedi. I kao što vidite, to se nije razrešilo do današnjeg dana. Nije problem u tome gde će on da sedne. Može da sedne, što se mene tiče, gde god ima mesta i gde drugima ne smeta. Problem je u tome što gde god da sedne, on se isto ponaša, isto viče, istu buku pravi. I ne vredi, ajde što ne sluša mene, ne sluša ni vas. Koje komentariše posle? Govorio je i Balint Pastor o tome šta je radio juče. I zahvaljujući kome je krenuo na sednicu koju nismo juče mogli da započnemo, odnosno raspravu. Zahvaljujući vam. Ali je to trebalo čuti. Šta opet nešto gestikulirate? Nadam se da će vam jednom neko pokazati snimke vašeg današnjeg ponašanja. Ne večeras, sutra, preko sutra. Kad dan bude bio bolji. Povreda poslovnika. Gospodine predsedniče Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, povređen je član 109. stav 1. alineja 5. I pošto samo predsedavajući može da povredi poslovnik, vi ste, gospodine predsedniče, povredili poslovnik. Član 9. stav 1. alineja 5. kaže: opomena se izriče narodnom poslaniku koji se neposredno obraća drugom narodnom poslaniku. Znači, to nije vaše diskreciono pravo. Nije vaše diskreciono pravo po poslovniku. Da li ćete da izrečete opomenu ili nećete? Vi ste u obavezi da izrečete opomenu narodnom poslaniku koji se neposredno obraća. Prethodni govornik iz opozicije je meni se neposredno obraćao i nije ni razumeo šta sam ja govorio. Odmah da kažem, ja bi po poslovniku i po zakonu o Narodnoj skupštini Republike Srbije imao pravo da govorim u ovoj skupštini na svom maternjem jeziku, na mađarskom. Ja bi razumeo da on nije mene razumeo da sam ja govorio na mađarskom, ali sam ja govorio na čistom srpskom jeziku. I on meni nije razumeo. Ja vam predlažem, gospodine predsedniče, da obezbedite ili slušalice za narodne poslanike, možda nije čuo, ili ako je čuo, a nije razumeo, onda se radi o nekoj drugoj stvari. Ali onda mislim da niste vi nadležni i onda mislim da vi, da tu unutar ove sale nema pomoći. I unapred da kažem, da ne bude problema zbog toga, neću biti na sednici ni utorak, evo da se pravdam opozicionim narodnim poslanicima, neću biti na sednici ni utorak, zato što će se na Paliću održavati strateški savet između Republike Srbije i Mađarske, biće predsednica Republike Mađarske, biće predsednik Republike Srbije, biće premijeri obe države, biće narodni poslanici i Srbija i Mađarske će razgovarati predstavnici o strateškim pitanjima i zbog toga neću biti na sednici. Zahvaljujem na razumevanju i izvinite što sam prekoračio za 20 sekundi vreme. I ne tražim da se izjasnimo o povredi. Hvala vam na tome. Kao i na razumevanju, dakle, za moju ulogu danas u pravosti, jeste bilo direktnog obraćanja. Ja sam pokušao da to sugerišem na fin način poslaniku Ćuti Jovanoviću. Videli ste da nije imalo efekta, ali ipak smatram da imam pravo i na popustljivost koju sam pokazao. To je takođe moje pravo po poslovniku, pošto se ja staram o njegovom sprovođenju.
ali moram da kažem da ste u pravu i za jednu važnu stvar, ono što ste takođe primetili. Nisu problemi koje ste uočili problemi koji proizilaze iz ovog poslovnika. Kao što ste rekli, nešto drugo je u pitanju. Reč ima predsednica vlade. Hvala. Pošto je najvažnija tema ili svakako jedna od najvažnijih tema, ako mogu. Ako mogu, ipak sam na vaš poziv došla ovde, tako da niste me zvali. Pa kako me niste zvali kada ste zahtevali izveštaj od strane vlade Republike Srbije i kada ste zahtevali smenu ministra u mojoj vladi Bratislava Gašića? Kako je moguće da me niste zvali? Ne znam, hoćete to da uradite bez vlade, bez institucija? Kako me niste zvali? Vi i Kozma, što galamite? I vi, Obradović, što vi galamite? Stigli ste u salu pre pola sata i sad ste raspoloženi za galamu. Fantastično. A što niste bili jutros na utvrđivanju kvoruma, Obradoviću? Da nešto kažete ili bar karticu da ubacite, pošto ste tako puni energije i elana. Što niste bili ni u 10 ni u 11 na utvrđivanju kvoruma, Obradoviću? Što ste došli pre pola sata, Obradoviću? Da malo galamite, da svi vide da ste se ipak pojavili. Svaka vam čast. Ajde u miru i tišini, saslušajte. Saslušajte šta govori predsednica vlade. Dobro, dakle, pošto je, čini mi se, jedna od najvažnijih društvenih tema u ovom trenutku bezbednost i sigurnost građana, vladavina prava, demokratija, demokratske vrednosti i to ko kakvu Srbiju nudi, ko kakvu Srbiju želi, ko za kakvu Srbiju ima potencijal. Izuzetno mi je važno da ispravim narodne poslanike opozicije, da se izvinim građanima, sudijama, tužiocima, njihovim porodicama koji su nastradali, neki životno, neki profesionalno, u reformi sudstva 2009. godine. Dakle, da, bila sam u pravu. Nije bilo 670. Bilo je 870 sudija i 220 tužilaca. Možda se vi sećate njih 670, ali 200 sudija ste zaboravili. Anelović, vi već imate jednu opomenu. A tih 200 sudija i njihovih porodica su takođe žrtve tada vašeg režima. A kakve je to dalekosežne posledice imalo po ovo društvo, po poverenje građana u pravosuđe, u sudstvo, u pravosudni sistem, u pravdu u ovoj državi, u jednakost pred pravdom u ovoj državi, je nešto o čemu je najbolje pričala Verica Barać, koja je vodila tada Savet za borbu protiv korupcije. I ja duboko verujem da je to nepoverenje u državu, u vladavinu prava, u pravosuđu, u institucije koje je stvoreno tih godina, a posebno te 2009. godine, nešto što mi i svi naši građani na svojoj koži osjećaju i danas. Tu reformu, takvu, političku reformu, a u stvari prava reč je čistku sudstva i tužilaštva,
svi građani Republike Srbije platili su nešto preko 44 miliona evra iz naših džepova, svih građana Republike Srbije, zato što su naravno određene sudije, određeni tužioci tužili i dobili odštetu. Ali to je bila samo direktna novčana konsekvenca toga. Kakva je bila konsekvenca po društvo? Verica Barać je rekla, ja citiram, u odnosu na takozvanu sve njihove pljačke, dakle citat, sve njihove pljačke su sitnica u odnosu na takozvanu reformu pravosuđa. Do temelja je porušena nezavisna sudska vlast. Temelj pravosuđa je potpuno srušen i tu ništa ne može da se ispravi. I mi do dana današnjeg pokušavamo tu stvari da ispravimo. Do dana današnjeg pokušavamo da povratimo poverenje naših građana, pa pre svega u pravosuđe i institucije, u to da kao država za naše građane i ovaj parlament i svi odgovorni narodni poslanici u njemu mogu da obezbede za naše građane samostalno tužilaštvo i nezavisno sudstvo. Ako pričamo o normalnoj, pristojnoj državi jednakih prava, o bezbednosti i sigurnosti, pre svega pričamo o pravosudnom sistemu. I ja ću vas podsjetiti da smo mi dugo radili na izmenama Ustava u oblasti pravosuđa. I takođe vas podsjetiti da je deo opozicije, onaj deo opozicije koji danas organizuje protest protiv nasilja, tada pričao da mi želimo reformu Ustava da bi obezbedili da se Kosovo i Metohija izbrišu iz preambule, što je bila brutalna i otvorena laž, samo jedna u nizu, ali ni za to nikada nismo čuli izvini. I znali su da je neistina, ali je u stvari namera bila da se spreči reforma, da se spreči izmena Ustava, kako bi i dalje postojala otvoreno politički uticaj na sudstvo ili percepcija tog političara na percepcija političkog uticaja na sudstvo, pa onda da se ostavi praktično samim političarima, odnosno vlasti, da po svom nahođenju utiču ili ne utiču. Mi nikada nismo uticali, ali smo takođe i kao odgovorni ljudi obezbedili da to ne bude moguće u budućnosti. Svi oni koji su pozivali da se tada odustane od toga da je sudstvo nezavisno, tu pre svega mislim na poslanike opozicije, su negde želeli da naša zemlja ostane u stanju kakvo je bilo 2009. godine. Takvi ljudi danas govore o borbi protiv nasilja. Takvi ljudi danas pozivaju na to da oni mogu da obezbede normalnu Srbiju, građansku Srbiju, civilizovano društvo, vladavinu prava, perspektivu i stabilnost za sve naše građane. Tako da, ne, poštovani narodni poslaniče, nije bilo 670, već 870 sudija i 220 tužilaca koji su samo isključivo zbog svoje političke pripadnosti ili naklonosti ostali bez funkcija u pravosuđu čiju je stalnost garantovao Ustav Republike Srbije. I ne, ja ne verujem da ljudi koji su to mogli da urade, da ljudi koji se ni dan danas nekaju zbog toga, već se ponose time
i da ljudi koji danas u ugostiteljskom objektu Estrada mogu da registruju Udruženje Srbija protiv nasilja, da su to ljudi koji Srbiju mogu da izvedu na pravi put i da od ove zemlje naprave neku bolju zemlju za našu decu. Ne verujem u to. A naš posao je da ovde u Skupštini o tome razgovaramo i dalje ćemo se boriti za sve te vrednosti koje sam upravo pomenula. I za pravosuđe, i za nezavisno sudstvo, i za samostalno tužilaštvo, i za vladavinu prava, i za tolerantniju, demokratsku, snažnu i jaku Srbiju, ali i Srbiju koja istovremeno može da donosi nezavisne, samostalne odluke o sebi i očuvanju sopstvenih nacionalnih interesa. Hvala vam. 870 plus 220. Zapamtite. Zahvaljujem predsednici vlade i svima koji su učestvovali u radu. Ovim završavamo za danas i nastavljamo u sredu u 10. Vama, gospodine Pastor, i ostalim učesnicima sastanka Saveta za stratešku saradnju želim uspešan rad.